Laza Bandura. Znate onaj tip ljudi kojeg znaju svi, a u stvari ne zna niko. No, kako god, doduše retko, prođe kroz selo, svaki seljak bi vam znao reći, da, to je Laza Bandura. Ali da pitate nešto više, niko ništa. Niko, ali ljudi, niko nije znao ni kad je rođen taj čovjek. Kad je došao u naše selo, s kim, ima li ovdje rođaka, da li je kuća u kojoj živi nasljedstvo ili je kupio, ima li uopšte on roda, niko ništa. Sa druge strane, on je bio rad pomoći, ne, fizički ne. Znao je da se pojavi u krčmi, svima plati i prosto ode. Znao je da kad vidi da na pijaci, da se neko nateže oko cene, da mu fali novaca, da on plati sve. Da li je to u pitanju jedno ili pet prasadi, jaradi ili jagnjadi, da li to kila ili dve sira, žita, čega god. Samo je znao stati pred tezgu i reći koliko. I onda bi otišao, eto tek onako, ne sačekavši ni hvala, ni što je to učinio, niti bilo šta slično. E, sa druge strane, on je bio, a ne mogu reći prgav čovjek, ali dosta oštar i neko ko nije puno govorio, gotovo nikako nije govorio. Stalno je za pojasem imao onu malu sikiricu koja se najčešće koristila za kresanje grana ili cepkanje potpale. Sa jedne strane ona, a sa druge strane gevera. Onako okačena o kuki pantalone, omanja puška, ali podosta jaka. Tako je on, Laza, jednom prilikom našeg Niku koji je bio ovdašnji tabadžija, neko kome je merak bio da u krčmi napravi kavgu, jedared je, jel te, namjerno se nakačio na Lazu. Čačkao ga je čitavo veče, dok je ovaj po običaju sedeo sam. Sve je to Laza ignorisao, kao da ovoga uopšte i nema, dok mu piće u facu nesali. Onda mu je istom onom sikiricom po šake odrubio od krčmarski drveni sto, pa mu onu geveru nabode u usta. Izvukao ga napolje, vezao za konja, pa ga odvukao negde u šumu. Tamo ga golog skinuo i vezao za drvo. Našli su ga ljudi posle nekih dva dana. Nikada više naš Niko nije pravio belaja. Vikali da ga je Laza prosvetio. A kad je neko od meštana pozvao žandarme da jel te Laza odgovara za učinjeno, oni kad su čuli ime i prezime, samo se okrenuše i odoše. Niko ništa ni da pita, kamo li učini. Da, čudno ime i čudan čovjek. De, satraćeš držanje koliko upireš. De, uladim malo. De si, tariguze? A nećeš ti nego u lad? A ne, upreću ko vo u sred sunca ovog da mlatim travu. Predveče nesrećo kad opusti. Aha, pa ti od predvečeri do predvečeri i tako do oktobra ništa. Ti druže, ko 70 da imaš, a ne 25. Evo stane mi moje. Ma jok, pustit ću ja da otac kosi, a ja ću da landram od lada do lada, ko neki. Dobro je, sveti, sve radeći, neumorni, prepodnobni junače naše gore. Ja se izvinjavam vašem uzvištenstvu. O, presvetla marljivosti. Dobro je. Ajde da što ladno popijemo. Sad već zvučiš otprilike ko čovek. Stanislav Tariguz. Zamlata jedna ozbiljna. On je njegove dovodio do ludila. Ništa on nije shvatao ozbiljno, sve mu je bilo šega. Bito mu je bilo da se ima popiti i debelo glada. Tako bi cijelo leto proveo. A sa druge strane, zimi, on ne možeš ga iz kuće iščupati. Taj bi samo spavao i jeo. Otac mu je povazdan drobio nad glavom, doduše s punim pravom. Ali on 5 para nije davao na bilo čije reči. Vikao mučenik da će ga iz kuće izbaciti, da će ženi zabraniti da mu ručka daje, ali jadan bio 2 puta manji od njega. Otac i mater su mu bili onako oniže ljudi,
a on je povukao na ujake, pa on macola od 2 metra. Jednom sam se baš zatekao kad ga je otac hteo izbasiti. Ovaj sedeo pod lipom u dvorištu, a otac plano. Krenuo ga vući, uhvatio ga nako za ruku. Stanislav cimnu, ovaj se mučen preturi, onda ustade onako zaljapuren, viče, baca po dvorištu, ovaj se kezi, crče od smeha. Jedino je mene, i to jako retko, i ponešto hteo da posluša. O, dobar dan! Ne, viđaj ga. A, koga? Svetog Petra. Banduru, gle što gazi. Bog te ko vojnik. A, šta će čovek zdrav prav? A mutav, jedva dobar dan da izusti. Gleda čovek svoja posla, Stanislave, nije zamlat ako ti da stigne videti i čuti sve. Čoveče, bre, on je ovako izgledao i kad smo mi klikera igrali. Evo ga i sad isti. A znaš ti da je moja prababa Persida meni o njemu pričala? Prababa tvoja je znala njega. Izaći ti malo na sunce, ono, prijaće ti. Svega mi, sećam se dobro. Kad ono, a skoro sam na upokoji, nema 5 godina. Ili 7. E, muko, ne znaš ti kad žena umre, Bog joj dušu prosti. A dara, bre, kao da je bitno, je naživela se. Slušaj, pričala mi čoveče da ga ona zna iz mladosti. Istog takvoga pamti. Evo ti, idi kod moje babe Milujke pa je pita, isto će ti to ta žena reći. Evo, sad ću ja da ostavim sam posao i idem da obilazim tvoje babe. Gle čoveka, čoveče, očiju mi. Kazivala mi kako je čuvar nekog zlata. Da je zbog njega sve izgubio, pa i dušu. Zato je proklet, pa ne može ni mreti. Niti se sme previše sa ljudima družiti. Da, i baba mu je u stvari tetka, rodila ga strina, od majke stari nedelju dana, i tako od nemila do nedraga. Slušaj ti mene, premodri. Ja ću da saznam istinu i zlato da nađem. Ti mlati tom kosom i crkni ko seljo seljavi. Ti mudri, em te nakriva. Kažu naši, dokon popi jariće krsti i da od dokonosti nema goreg zla, da se iz nje može roditi svašta. E, Stanislav, on vam je bio živ primer toga. Uvek neke maštarije, neki planovi. Sve će taj samo da ne radi i nije ovo bio prvi put da mi priča o banduri. O tom čoveku bilo je tuce priča, samo zato što nije seljacima polagao račune. I što je čovek gledao svoja posla. Bar sam ja to tako mislio tada. Sve do trena kad se baš on, Stanislav i ja nismo našli u dvorištu našeg tadašnjeg popa, Teodora. To je bio čovek u svojim poznim godinama, negde, boga mi, blizu stote. Jako se teško kretao i govorio. A mi iz sela mladići činili smo što smo mogli. Da mu budemo tu, da mu pripomognemo i tome slično. E, taj dan smo Stanislav i ja otišli da pokusimo oko crkve. Tačnije to kasno popodne sam se i sam zapitao mnoge stvari vezane za banduru. Stanislav je kosio sa jedne, a ja sa druge strane crkve. Bila je suton i tik pred mrak kada smo završili. Pa to, jesi li? E, evo još koji zamah. Jesi ti završio? Završeno. Umeš ti kad i da zaličiš na čoveka? Ej, u crkvi smo. Pazi s rečima. Slušajte, on, Stanislav, kakav god neradnik bio i onako nesrećan, na crkvu, veru, običaje, mogu slobodno reći, gledao je sa mnogo većim poštovanjem i ozbiljnošću nego ja. Kad god bi bio u dvorištu crkve, on kao da nije bio on. Najednom bi se promenio, uozbiljio i birao reči. Djeco, a Bog vam dragi dao, jeste se umorili? Ma kakvi, nego idemo mi sad, oče Teodore. Ne tako. Imala dena soka od zove. Pravila mi Milunka. Morate se malo osvežit.
Bilo je tu posla cijeli dan. Dobar dan, Lazo. Bog ti pomogao. Vidi ga. Laj, stvarno nakriv skroz. Ja ti vičem. Ti kažeš gleda čovjek svoja posla. Nije to bre nikakav čovjek. Bože me oprosti, a ne znam... Ne znam se popu javiti. Mi smo zase rođeni. Nijesmo za druge. U usa se treba gledati, ne u druge. Imate pravo koji uvek. A nego taj čovjek čudan je mnogo. Oče, kažite li nama, otkad znate njega, kad je on došao u selo? O, ja njega znam otkad sebe. Uvijek je ovako izgledao. Ma zna to cijelo selo, nije to neka tajna. No, niko o tome neće ni da priča. Niko ne zna ni otkud, ni kad je došao. O, ja kad preuzeo ovu parohiju, dobio sam prvoga dana upozorenje. Da ne barkamo lazi. Znači, to nisu samo Stanislavova lopetanja. Ja sam tebi lepo rekao. U vezi tog čovjeka ima nešto jako uvrnuto. Ale, ljudi, svašta. A znaju, oni pretjera često. No on njemu čini mi se da nisu. Žandarmi ga zaobilaze. Ljudi zaziru od njega, a on ni sa kim ne sjedi, ne divani. Ljudima se gotovo nikad ni ne obrati. Evo, kad god prođe, ja mu se javim, no jok. Nema ga ni u crkvenim knjigama. Čovjek koda se nije rodio, no iz zemlje izašao. Nijotkuda. I da vam, djeco, dam jedan savjet. Tebi pogotovo, Pavle. Zaobiđite tog čovjeka. Tu vam posla nisu čista. A vama takav zijamet ne treba. Oče, kako je moguće uopšte tako nešto? Tako da čovjek, da niko ne zna odakle je, šta je, kako, čak ni crkva, ni nejasno mi je. Dijete, zašto bi bilo šta bilo nemoguće? Ako si odvjere da je Gospod stvorio sva ova prostranstva i nas tek tako, zašto bi ti ovako nešto bilo nemoguće? Velike su moći onog što u tmini bdi, a njegovih je sluga svuda oko nas. No, najveća mu je pobjeda ta što ubedi ljude da ne postoji i da ne djela. Ajte vi sad. A umoran sam, moram zaleći. Teške su ove godine, djeco. Ajte vi s Bogom. Ostao sam začuđen i zapanjen popovim rečima. Čovjek me okrenu na glavačke u par trenutaka. Naterao me da sebi postavim mnoga pitanja. Učinilo mi se da mi sve shvatamo nekako prelako, da sam ja sve ovo shvatio prelako. I od tog dana i te noći nakon košenja, ko da se u meni nešto rasplamsalo. Nisam mira imao. Iz glave mi taj čovjek nije izbijao. Postavljao sam sebi mnoga pitanja. Po cijele noći sam sedeo. Pa sam mal onako izokola ispitivao ljude o njemu, o Lazi. A oni ili nisu htjeli jedne da kažu ili nisu znali gotovo ništa. E onda sam odlučio iz nekog razloga da počnem pratiti tog čovjeka. Ta radoznalost u čovjeku može biti golem problem. Čekao sam pravi trenutak, čekao vrijeme kada će me teže primetiti da ga pratim. I taj dan je došao, oblačan, tmuran i kišovit. Tad kad ljudi manje zagledaju oko sebe, a više da se što pre sklone sa kiše, navukao sam staru očevu kabanicu i polako, kako god, samo da me ne primeti. Sakrio bi se iza čije kuće, napravio se lud, pa ako se on i okrene, uleteo bi u krčmu i tome slično. Došao sam pred njegovu kuću u ranu zoru. Nisam dugo čekao da izađe. Odatle je otišao do mlina, tamo se bome zadržao nekih par sati. Probao sam ući u mlin, ali nije bilo šanse da uđem, a da me on ne opazi. Pa sam čekao napolju. Kada je izašao iz mlina, otišao je kući.
tamo bio oko sat, dva, pa odatle u krčmu. U nju sam par trenutaka posle njega ušao i ja. To je također bio oko nekih sata, onda nazad kući, a ja za njim. Mrak je već uveliko pao. Prošao je i drugi sat da ja stojim pod lipom ispred njegove kuće, onako šćućuren iza nje. Ništa čudno se nije dešavalo. Gotovo sam odustao, rekao, koji moj ja ovdje dreždim. Odo ja kući. Već je nastupilo gluvo doba kada je izašao iz kuće. Nosio je nešto crno na sebi, nešto poput kabanice i naravno krenuo sam za njim. Prvo pitajući se gdje će. Pomislih, negdje ka centru sela. Ali ne, krenuo je ka ulazu u selo ili vam izlazu, ka Mirovim stablima, dela šume kojeg smo tako zvali po nekom starom deda Miri. Rekao, koji moj u pol gluva doba on tamo ide, po ovakvom vremenu. Išao je sve dublje i dublje u šumu i sve dalje od sela, a ja kroz šumu, od stabla do stabla, trudeći se da budem što tiši. A tad, posle nekih više od pola sata hoda, zastao je na jednom omanjem čistacu. Osvrnuo se oko sebe par puta, a tada nogom počeo da razgrće neke kamenčiće i grane. Zatim je čučnuo i počeo nešto jako tiho da mrmlja sebi u bradu. Onda, na moje oči, usred kiše nišega oko njega, iz same zemlje u obliku kruga, zapali se vatra. A on je stajao u krugu tom plamenom, koji je išao u tako savršenom obliku oko njega. Trljao sam oči u neverici, okretao se, čak sam i sebe ošamario koji put, ne verujući šta vidim i gledam. No nisam umislio. Jasno se video plamen i on u centru kruga. Strah me je, naravno, sve više obuzimao. Taj prizor bio je toliko jeziv. Taj čovjek, plamen koji mu obasjava ono malo lica koje se vidjelo pod kapuljačom, on je, lice mu je postalo nekako ispucalo, ko sagorelo, gotovo do kosti, do lobanje. Izgledao je kao neko čudovište, kao živ leš sa još svakim zubom u glavi. Tada sam shvatio da prisustvujem nečemu mnogo tamnom i zlom. Gotovo sam čučeći otpuzao odatle u tolikom strahu da sam mislio da će mi disanje čuti. Ne znam koliko dugo sam tako išao, a kad sam se uverio da sam odmakao dovoljno daleko, da više nisam video ni plamen, niti njegov ocijaj, kao manic sam počeo trčati ka selu. E, jesi ti poludeo, bre? Otkud ti? Sve si u pravu. A? U pravu? Jesi dobro ti, čoveče? Jesi ti malo, a? Fiu. On, slušaj me, on je neki, nešto, nemam ja pojma, ali jeste. Ludi, aj tiše. Ajmo vamo u podrum, probudit ćeš moje. Isprepadan, zbunjen, nikakav sam se saleteo pravo kod Stanislava. A on mučen, ja ga diže iz kreveta, ne zna gdje je udara. A kad je video mene, tek se onda izbezumio. Ajde govori, šta je bilo, jel kakva nesreća? Oh, slušaj, pratio sam banduru. Čitav dan danas, evo do sad. Brate, on je lud. A ja ne znam, on ima nešto. Slušaj me, svašta sam video. Znam ja da on nije čitav. A ti, otkud tebi ideja da to radiš? Zar ti ne gledaš samo svoja posla i jesi čuo šta nam pop reče? Pop me je zbunio. Nisam mogao da se umirim, evo dala. Morao sam da ga pratim. Preko dana još sam počeo, ništa neobično, ali noćas pratio sam ga do šume. Tamo je kleko, gorela neka vatra, a njegovo lice, ostao je bre čoveče, bez kože, skoro do kostiju. Ej, daj, ajde, ne preteruj sad.
Kiša ceo dan pada, još sad mrak, a tek u šumi. Ko zna šta si ti video? Slušaj, ajde ti kući, da se osušiš, da se ne razboliš. Odspavaj, pa ćemo mi sutra, kad se sabereš, jel? Učinilo ti se, čoveče. Ma nije mi se, bre, učinilo! Znam šta sam video, šta me praviš ludim. Gledao sam svojim očima, sve sam video, sve se videlo. I on, bre, on nije čovek običan. Čekaj, bre, čoveče. Izlupetao si mi nešto nepovezano. Kaži mi lepo, šta si tačno video, kad si već toliko siguran da jesi? Šta tačno? Čovjek je kleko, kleko pre neko drvo na nekom čistacu malom. Kako je kleko, zapali se vatra oko njega, čovječe nišćega. Nije je on palio, nije ništa, samo je buknula. Onako mali plamen, tačno u krug oko njega. A njemu bre faca. Ješ čovjek ono, samo ko da mu svakoža spade. Od plamena se lice onako donekle i moglo vidjeti. Svaki mu se zub oslikavao, kao živi leš pun krvi, onako odran, ne znam kako da ti opišem. Čovječe, sledio sam se od straha, aman, zato sam i pobegao. Šta pričaš ti? A on, jel te video? A nije, mislim, valjda nije. Slušaj, siguran sam da on nešto mnogo gadno krije. Samo sam u glavi sve povezao, čoveče. On se ni sa kim ne druži. Rijetko kad i bilo kome da se javi. Nikomu ništa ne sme. Svi se kunu da ga oduvek znaju. I da oduvek, to jest, znaju za njega. A niko ništa više od toga. Pa čak i pop, ej, on. Da li se sjećaš šta je rekao? I sad ovo. To su neke mnogo gadne stvari. Slušaj. Skini to mokro sa sebe. Idem se ušunjati u kuću da ti nešto suvo donesem. Čuo sam ja. Milojka mi pričala. On tamo krije neko blago, zlato, neko nešto. Govorili mi da su ga pre neki pratili i... Šta i? Šta i, Stanislave? A jebi ga, nisu se naživjeli posle toga. Eto ti šta i. Začekaj me tu, evo sad ću ja. Tu noć presedeo sam do zore sa Stanislavom. Ispričao mi je sve što je znao. Tačnije što su mu pričali, da je on, bandura, ko nekakav čuvar nekog blaga zlata. Naime, okrajci našeg mesta bili su prekriveni šumom. Gustom šumom nadomak granice sa susednom nam državom. I vidite, tu su ljudi i u naše vreme i pre prelazili tu, jel te, granicu. U ono i u ovo vreme, koliko se zemalja, vladara i imena istih izmenjalo, mi smo uvek bili granica. Da li sa ovom milionom državom, da li se mi zvali ovako ili onako. I tu, na tom prelazu su ljudi dosta, jel te, krijumčarili. Što ovoga, što onoga. E, po priči Stanislavove prabake, a zatim i bake, on, bandura, preneo je velike količine dukata u par sanduka. Kažu da je toliko bio opsednut njima, da ni kada su mu pripretili da će mu pobiti sve najmilije, on nije priznavao. I da su tako, baš to i učinili, ženu i dete. Ali on mi reči da je bio toliko opsednut tim dukatima, da je on danas u stvari samo prikaza čoveka, a da je demon. Ništa drugo nego demon, čovjek koji je izgubio dušu, čovjek koji je i najmilije i sopstvenu dušu prodao da se ne odvoji od dukata i da je on tu gotovo vekovima. I šta sad, doći će i po mene, šta? Bato, ja o njemu slušam od rođenja. On je bre punko brod, a ja, ti sve znaš. Stanislav je lenj, vata lad je, ovakav je, onakav je. Od mog oca gotovo ništa da nije ostalo. Možda još, možda kažem koja godina da on i pretekne. A mati, ona jedva diše. Samo čekamo tren. Čoveče, ne znam ako padne, hoćemo li za sarane imati. I znaš, briga me i da je sami demon. Ko je? Šta je? Bato,
Ja ću njemu odbiti dukat, makar i mene povukao sa sobom. To mi je jedino što vele pokojnik ili pukovnik. Jesi bre ti normalan? Da li si ti normalan, pitam te ja? Ti ćeš da mi pričaš, ej! Ti si našao gdje ti ostavio livade, pašnjake, konje, krave, koze, ovce, onoliko imanje, kuće, otac poduplo i ti ćeš da mi pitaš, bre! Buržuj, slušaj me, ja sutra ne znam kako ću majku sahraniti ako padne. Ja idem po dukate makar kod samog đavla, a ti se teraj u tri lepe! Taj prokleti dinar ume čoveka da stera u ćošak iz kojeg ne zna gde gleda i kud grebe. Da ga tresne o zemlju i ne pita za razum. A bio je u pravu. Lako je s mog tadašnjeg stanovištva bilo mudrovati. Jer ja imao sam sve što je čovjek u nas mogao poželjeti. A on, znao sam da im je bilo teško, ali ne toliko. Otac mu nije bio nešto star, 60 godina, ali je kao mlad još imao nesreću. Konji ga izgaziše, jedva pretekao i sve teže se kretao. A mati jedva disala. Ona je imala neku bolest koju ni ovi učeni gradski doktori nisu mogli lečiti. Vikali, samo čekate tren. I eto, on jadan mlad, sateran u ćošak, nije više imao kud, niti birao. Ponudio sam ja njemu, nakon par dana kad se smirio, da mu što novaca dadnem. A ne mora me ni vraćati. A on veli, meni milostinja ne treba. Probavao sam, ali jok. E onda jedino što sam mu mogao pomoći je da idem s njim. Da pratimo to čudo i da mu otmemo te dukate ako ih ima. Samo što on nije video i čuo što i ja one noći. Znate, jedno je kad priču čujete, a drugo kad vam se ista i desi. I znali smo. Jedino kad dodole možemo ispratiti njega, to je gluvo doba, jer je jedino tad dole išao. Pratili smo ga par dana i vazda je činio isto, kao i prvog dana kad sam ga i sam pratio. I tek kad gluvo doba nastupi, on ode dole. Pa se tako i nas dvojica opremismo. Reko, čekat ćemo tamo dokle god on bude, a kad natrag pođe, mi ćemo na to mesto, pa udri, kopaj dok ne iskopamo. Nismo htjeli sve, već samo dovoljno za Stanislava. Jesi spreman? Nisam. Na ono što sam tamo vidio one noći, mislim da nikad neću biti. A opet, ne dam ti bre da ideš sam. Ej bre, vazda si pun sebe, hrabrosti, a sad se brecaš. Nisi ti video što sam ja. Aj, dosta priče, ajmo. I on će uskoro. Isto kao i prethodnih puta, morali smo čekati kišnu noć da se čujemo što manje. Nažalost, mjesec dana nigde kapi. Ali dogodila se i pala je. Skrili bi se oko njegove kuće, pritajili se i čekali da krene. Eno ga, ajmo polako. Nas dva mučenika, onako polako za njim. Ja sam znao gdje idem. Nekako sam otprilike znao šta nas očekuje. A on, Stanislav, u njemu sve. Bez one bede, neznanje od onoga što nas čeka. Šepurio se malo pa sam ga opominjao da bude tiši. I nekako jedva stigli smo tamo. Baš na ono isto mjesto. I čini mi se da su mu stvari postale jasne. Tek onda kad bandura kleknu, pa pred njega onaj čistac i kad se oko njega ponovo pojavi onaj plamen. Bato, ovo stvarno čoveče? Stvarno hajvanu jedan, da, stvarno. A mati mila, šta je ovaj čovek, kakve su bre ovo prikaze? Ne znam, nisam nikad ostao do kraja. Samo onda i pobegao glavom bez obzira. Ništa, sačekat ćemo ovdje da ovaj ovo ode, pa znamo šta nam je dalje. Jesmo, pritajili smo se, gotovo zakovali čučeći iza stabla u žbunju, dok je on, ili ti ono,
jedno vreme kleča u onom krugu plamenom. Zatim je ustao, svukao kapuljaču sa glave. Tad smo vidjeli da kose, kože i lica nema. Samo par tamnih očiju i obrisi lica tkiva na licu. A tada se onako hladno i mirno okrenuo ka nama i obratio nam se. Niste prvi koji su ovo pokušali. Dobre, kako? Beži, beži odavde! Ja se vekovima ne mogu oteti. Zar vi mislite da preko noći možete? Ko si ti? Odakle? Slušaj, treba mi samo koji dukati, mi odosmo. Odosmo zauvek, ja moram, treba mi inače. Najradije bi sam voleo da mi ovde kraj bude. Da vi uzmete dukate što pod zemljom leže. Da vam bude dato ono zbog čega sam proklet. Al da mogu to tek tako, ja ne bi bio proklet. Nikad ova duša spokoja naći neće. Pa ti samo pusti da mi uzmemo i ti si onda slobodan, jel? Dao sam krv svoje krvi za šaku i metka. Dao sam gnezdo golubice i nju za svoje snove pohlepne. Bez pitanja, savesti, bilo čega ljudskog. Sa jednom željom da zanavek imam onoliko koliko potrošiti, ja ne mogu. Nikad više poroda sa prezimenom mojim. Nikad više praga potomaka mojih. Samo ja, utvara koja mreti ne može. Ti, šta god da si, pa kuburu bre, niko preživeo nije. Stanislave bre, alo, alo! Stanislav ustade, izvadi kuburu, stade pred njega i... U strahu, u nemoći, izbunjenosti dok je Stanislav pucao, sagjeo sam glavu i uši zapušio. Kad podiže glavu, nisam video ono što sam očekivao. On, Stanislav, ležao je rasporen tik od mene. Bez košulje na sebi, a nasred grudi nekakav simbol, preko cijeli grudi, do postomaka. A ono, njega nigde. Nigde. Alo, bato, ej bre, pa diži se, bato! Ne traži se svetlo u tmini, momče mlado. Koji si bre ti, đavo, pa šta si mu ovo uradio? Nisam on, neg njegov rob. Volja moja davno ne postoji. Imam razum, no voljom ne rukovodim. Radim ono kako on zapovedi. A ti, ajde, beži odavde. Da bežim, ti mene sad ovdje puštaš. Nakon što si njega, ma raskomadao si ga čoveče. Sve sam video, mogu da posvjedočim. A kome? Da nećeš ocu? Nisi se zapitao zašto sveštenik upozori samo tebe da se ovdje ne dolazi. Nisi se pitao dakle tvome ocu sve što ima. Šta to tvoj djed učini da sve to dobi? A došao je i go i bos. Zašto čak i crkva plaća danak za zemljište koje je na tvome ocu? He, jadničak, pa ti to ne znaš. I ostali seljaci dirinče od jutra do mraka, pa nemaju ni pedalj onoga što vi imate. I svi oni, zemljoposjednici, gazde, odakle im? A svi oni znaju da ja postojim. Ovdje sam vekovima. Menjali su mi razna imena. Menjali su se i oni. Zar ti misliš, eto, neko zeleno derle došlo pa će na kraj stati svemu? Pa što se ne sjatiše da me prokletog zanavek zemljici dadu? Nebesko carstvo lebom i soli se plaća, a naši puti dukatima su posuti. Pa što Stanislava uzeš, što njega bre? I šta moj otac, šta djed, kakvi ljudi? On je duše čiste, nema vođa od njega koristi. On samo smeta, a ti, što tebe puštam? Ako ti prađeda djed nasledi, a djeda otac svoj, šta misliš, ko će njega? Tek si zakoračio na ovaj put.
Nastupi mrak, a zatim cvrkut ptica. A ja ležim na istom onom mestu, samo što je zora. Oko mene nigde nikoga. Nema onog stvora, nema ni tela mog pobratima. A ja ne znam jesam li to sinoć sanjao ili bi stvarnost. A kako ću kući, kako nazad, šta i kome da kažem? Kako da objasnim gde je Stanislav, a da skrijem kako da živim s tim, kako da živim sa lažima da sam prisustvovao tako nečemu. A opet, ako velim, pa ko će mi verovati? I sve one reči za mog prađeda, djeda, oca, pa i mene. Ne znate, ne možete ni zamisliti taj osjećaj. Sedeo sam u bunilu, ne znajući šta mi je činiti i kako da prihvatim sve ovo kao stvarnost. Znate, takve stvari, koliko god da su se čoveku dogodile, kao da ne ume prihvatiti kao istinu. Tako sam i ja. Ubedio sam sebe da sve to nije istina. I otišao kući. Otišao praveći se kako je sve u najboljem redu. A kad izađo iz šume, onom ranom zorom, na ulazu u selo, tik do prvih kuća, stajao je on, naš sveštenik Teodor. E, dobro jutro, šta ima, kako, ovaj, Bog vam pomogao i to? Bogu sam život dao, a ponekad mi se čini ko da nije vrijedilo. Sve te godine službe ja gledam stradanja, a bol, patnju, sve ovo. I za sve moram čutati, čak i lagati. Sad, kad mi je kraj bliži, no ikad, ne znam jesam li dostojan ja bilo čega. Prvi put se plašim da živim u zabludi, jer sam mnogo više zla od dobra vidio. Na ovo, tu ti piše sve, pečet do pečeta, svaki je od krvi jedne loze. Tvoje loze, Pavle. A ja odo dole, idem da sam sebe pokopam. Nikakav ja Božji glasnik nisam. Nek sramota službe svoje, kad u veru svoju sumnju imam. Kao šamar, kao boka ledene vode zališe me reči popa. U ruci držim neku hartiju, a na njoj bezbroj imena. Pored imena otisak prsta. Doduše krvav, a kraj svakog imena isto prezime. Ono koje ja nosim. A sa druge strane, sve što istima i pripada. Pa celo selo, svaki pedalj, svaka kuća, mlin, krčma, čak i crkva, šuma. Za sve su seljaci morali plaćati. I nikom drugom, no mojima. A on, bandura, bar to što je nekada bio, on je čuvar svega toga. Čuvar da se ne pobune, da se ko ne otme. I ne samo to, svaka je kuća morala davati danak, žrtvu u vidu muškog deteta. Pop, on. Nisam slučajno onaj dan baš ja, baš sa Stanislavom išao pokositi oko crkve. Ne, to je pop morao tako udeseti i reći reči koje je rekao, a znak mu je bio onaj kad bandura prođe pokraj crkve, da krene priču koju je krenuo, da mene namami. A on, bandura, znao je da sam ga pratio. Znao je da će Stanislav kad tad njemu. Stanislav ko žrtva, a ja da me pripreme za ono za što ću služiti. Pop meni ovo nije smeo dati. I tek kad mi dade, meni postade sve jasno. Svati što pop učini to na kraju. Nisam želeo niti mogao da prihvatim da je sve to istina. Da svi živimo u jednoj velikoj zabludi u kojoj najgora i najgnusnija zla nazivamo pukim slučajnostima. I koliko nismo ni svjesni da nam naši sopstveni životi ni najmanje ne pripadaju. Da se mi kao mi ne pitamo gotovo ni za što. E ja, mogao sam se pitati za jedno. Za to da prokletstvo neću nositi. Otišao sam kući. Spustio hartiju na sto pred djeda i oca, a onda jednog, pa drugog, a zatim sebe.
Dobar dan, gospodine Bandura. Šta ovo bi? Pa neki mučenik, mladić, neki... samo sekund... Stanislav se zove. Pobi čitavu porodicu, sumnjamo da je zbog pljačke. On je bio u nekoj teškoj situaciji, otac gotovo nesposoban, majka na samrti, pa je valjda u beznađu pokušao pljačku. Jedino se ovaj momak izvukao, doduše ima prodornu ranu, ali izdržat će. On mora da pretekne, ili ti nećeš. Je to jasno? Da, ovaj, jasno, jasno. Ajde sad, marš iz ove prostorije. Idem, idem. A ti, junače, zar misliš da jedan metak može sve ovo da okonča?